Dobar dan, dragi moji, dobrodošli na kanal Letina kuhinja. Danas za vas Leta sprema Nutella tortu. Pre nego što krenem, molim vas, dragi moji poštovani, pretplatite se na moj kanal, potpuno je besplatno, pritiskom dugmeta, odnosno, pardon, izvinite, klikom jednim prati, pratit ćete Letin kanal, potpuno je besplatno, iznad toga prati, imate zvonce koje će vas obaveštavati o svakom mom narednom videu i ja vam se unaprijed zahvaljujem i sada mogu da krenem sa spremanjem Nutella torte. I evo, za biskvit su nam potrebni sledeći sastojci. 3 jaja, cela, 80 g šećera, kristal šećera i 90 g brašna. Pa da krenemo sa miksiranjem. Idemo. Ubacit ćemo prvo 3 cela jaja. Krećemo. I evo, jaja su se lepo izmiksirala, sada ću ubaciti 80 g kristal šećera. I nastaviti dalje sa miksiranjem. I na kraju dodajemo 90 g brašna, u koji sam dodala jedan prašak za pecivo. Tako. I krećemo sa... Lepo mokio, sada ću ga presipati u ovaj pleh. Revnu sam već uključila. Peći ću ga na 180 stepeni, nekih 15 do 20 minuta. Dok se biskvit peče, za pripremu fila su nam potrebne dve ove, odnosno 400 ml slatke pavlake i 3 do 4 kašike Nutella. Krećemo sa radom. Ubacit ću, kao što sam rekla, 400 ml slatke pavlake. Evo je jedna i odmah ću ovu drugu, da ne gubimo vreme. E, tako. I krećemo sa miksirom. Ubacit ću 4 kašike Nutelle. Ajde, tako. Biskvit je na stolu, ispečen je. Ja sam ovde pobala ove 4 čačkalice od prilike da budu iste kore sada kad ih sečem. I, znači, iseći ću ovako, 1, 2, 3 iste. Evo, kreću. 3 kore, 1, 2, 3 su potpuno iste. Ravno se, lepo sam ih isekla. Ova četvrta je uža, evo je, od ove 3. Pardon, to je četvrta, da. I ova peta od ozgo je najuža. Krećemo sa filovanjem torte. I evo, pomorandžu cedim da bih prelila naše kore. Da bi bile sočne. Tako, prvo sa ovim prelepim sokom od... Kada smo koru natopili lepo sa sokom od naranđe, krećemo odmah sa filovanjem. Eto tako. Fil je ispao fantastično. I sada ću špatulicom da razvučem. Prvo sam koru filovala lepo. Sada ću staviti drugu. Tako. I tu isto ćemo sokom od naranđa. Pa filovati. Znači postupak isti kao sa prvim. Stavimo ovu užu. Tako, po sredini lepo. Evo i preko ove, takođe sok od naranđe, da nam biskvit bude sočan i mekan. I posle toga ponovo fil. I kao što vidite, poštovani moji, ostala nam je još ova
od ozgo, posljednja, najuža. I preko, naravno, stavila sam sok od naranđe i sada ću i nju da napravim. Za dekoraciju naše torte kupila sam mini plazmu i sada ću tu istu ređati preko, odnosno sa strane. Nadam se da se nazire što otprilike pravim od torte. Da, špricu povučemo. Kiksićemo ovako, malo da ubacimo pavlake, tako. O, ovog našeg kiksića, zapravo crepića ili krova, dodati šećer u prahu, tako, kao pao je sneg. I beličasto je, krov je beličasto. Bele čokolade, ovdje dole ću staviti otprilike po sredini vrata od kućice. Tako, a ovdje ću staviti dva mala prozorčeta. Samo malo, tako. Evo ga jedan prozor i evo ga još jedan prozor. Tako, idemo dalje. E, sada ću pored kućice napraviti samo malo jelku. E, sada ćemo preko šlaga od ozgo staviti kokos koji sam obojila prehrambenom bojom, zelenom. Tako, a od ozgo preko ove zelene dodat ću malo prah šećer. Da to se bude tako lepo, bajkovito. Zaista je prelepo. I za kraj, svuda stavljamo kokos, kao pada sneg, i vidimo se na degustaciji. Kao što vidite, kućica iz bajke je završena, prelepa je, ima jelkice, zaista, baš sam srećna. E, sada ću ja jedan parče, doduše ona se nije sad ni malo je nisam držala u frižideru, ali ću da usečem jedno parčece, čisto da vidite kakva je to. Mi držala baš malo od frižidera. Probat ću tortu, malo. Kremasta je, prelepa je, sočna je. Sve preporuke za ovu tortu. Poštovani moji, vidimo se nekom drugom prilikom. Do tada, svako dobro i puno zdravlja. Pretplatite se na moj kanal, potpuno je besplatno. Lajkujte, šerujte, delite. Do sljedećeg viđenja, svako dobro. Ćao, ljubi vas, leta.